i bez ikoga da uvredim. Ja samo kažem, pozicije nam ne odgovaraju. Džajić bi podhitno trebao da podnese ostavku i da damo mladome, bio Vidić, bilo ko od njih, nebitno. Ne držimo fotelju, iz kojih razloga držimo, kad umrem da mi svira himnu, jel, Srbije. Pa ja to neću videti. Prvi ja neću videti, ako sam ja toliko medijski eksponiran. I više sam eksponiran nego oni što su igrali profesionalni fudbal. Šta se to dogodi u čoveku da nije više onaj što je bio? Šta se to dogodi da čovek se ne bavi fudbalom, a da bude predsednik Fudbalskog saveza Srbije? Šta se to dogodi, čoveče? Zar mora Džajić? Zar najbolji igrač koji je poglašen na svetu da sam sebe blamiram, da uzimam mesto nekome mladom i perspektivnom? Ali meni nije za to. I nikad neće ni biti. Dajte bilo koga mlađega, nebitno je za koji je klub je igrao. Ali opet smo se pogodili u državi. Pa Džajić je zvezdino dete, a Vučić navija za Zvezdu. Opet ulazimo u neki deo politike, što sam ja protiv politike. Dajte da jedare da budemo ljudi ko ljudi, da ljudi koji nisu igrali fudbal, da nam ne vode skupštinske institucije kao što je gospodine Dimović. To je politika. To nije sport, to je politika. Neko će me osuditi za ovo, ali nek dođe da mi kaže. Šta ćeš ti tu, brate rođe? Kako nam je poljoprivreda dok si bio? Pošto je bilo kilogram maline. Kako narod živi? Kako da nam žive deca? Kako sportisti da nam žive kad se teško živi? Ja imam 35.000 penziju. Po ovo sve što tražimo preko TikTok i tih mreža, mi ne tražimo milostinju. Ko je drage volje da pomogne ovoj deci. Evo ga dečko iz Švajcarske, mali Milan Cvetković, kaže, drago mi je što je došao i što smo upoznali takvog dečaka. Znači, to će sad videti cela Švajcarska. Ne mora ništa da nam daju. Neka daju lepu reč, da budemo ljudi, jednom što je pokojni patrijarh Pavle govorio, neka mu je laka zemlja i neka počiva u miru. To je jedan od najplemenitijih duša. I mi smo obišli Jovane, koliko se da ja sećam, gospodina Pavla Groba. Jesmo. Bili smo. Rakovici. Drago mi je što smo bili u Rakovici.